Sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava. Iz različitih krajeva Srbije zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same, međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje nagrada od 200.000 dinara, a kome će pripasti, saznaćemo u poslednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Kuhinja moga kraja. Svojevrsna gastroavantura uverit će vas da je zaista tako. Pokraj grada Kragujevca nalaze se i Šumarice, gde će kao poslednja domaćica ove sezone kuhinje moga kraja svoje drugarice ugostiti Jelkica Tanasijević. Energična, šarmantna i pričljiva, poslednja domaćica ove sezone rodom je iz gružanskog sela Dubrava. Odrasla je u velikoj porodici sa roditeljima, bakom, dekom, mlađom sestrom i bratom, koji je, iskreno kaže, u kući dočekan sa velikom radošću. Domaćinska kuća, imanje, mora, muško, pošto po to. I bi muško. Mlađi brat, o kome su ponajviše sestre vodile računa. Mi smo morale brata da čuvamo, da pazimo, da se brinemo o njemu. Inače je brat jedno mezimče što se tiče nas dve. Pored brata mezimčeta, sestre jesu i uživale, ali su se, kao starije, vrlo rano naučile i na rad. A posla u seoskom domaćinstvu je vazda bilo. Niko nas to nije pitao da možemo ili ne možemo. Mora da se stigne. Od kuvanja, spremanja, sređivanja životinja, žetva, setva, sve, sve, sve. Znači, bukvalno sve. Sve, pa su devojke u kući od mame i od bake vrlo rano naučile i zavolele ručne radove. Nas su upućivali na te ručne radove. To je bilo u kući da dete ne zna da zašije dugme, da nešto uradi, da izveze. Sva su se deca u to naše vreme interesovala za tako neke lepe stvari. Baš iz tog interesovanja Jelkica i njena sestra su vrlo rano počele da šiju. Sa idejom da prvenstveno same sebi naprave neke zanimljive i unikatne komade garderobe. Hteli smo lepo ja i sestra da se obučemo, bile smo lepe devojke, da ni od čega napravimo nešto lepo. I pored svih obaveza, pa i hobija koje je imala, Jelkica je uspevala da bude i odličan đak. A po završetku osnovne u svom selu, školovanje je nastavila u susednom gradu. U Kragujevac sam došla kad sam pošla u srednju školu. Završila sam srednju ekonomsku, ali eto kako život nalaže, svako ima interesovanje za neke druge stvari, pa sam se i ja tako opredelila za neke druge stvari.
Ono za što se opredelila je upravo ljubav iz detinjstva. Pa to sa velikim zadovoljstvom radi i danas. Ja šijem, profesionalno šijem, ali sam ja samouki majster. To je moja pokojna Nana govorila. Zanat se očima krade. Tako je i ona zanat krala gde god je mogla. A u početku u tome joj je ponajviše pomogla tetka. Tatina sestra jedna, ona mi je pokazala prvo iz burde da izvadim šablone. I na osnovu tih šablona i uputstava, čitanja, puno literature, može da se sve to nauči ko hoće. A Jelkica je htela, pa je vremenom svoj zanat ozbiljno usavršila. Zato danas sa ponosom kaže... Kad se dobro skroji, kad se tu malo posveti vremena krojenju, sve je lako. Joco, sad ćemo mi da uradimo neke korekcije, mada ja mislim da je to tebi u suštini tvoj broj. Možda sam ja samo pustila malo šire. Okrenut ćeš te malo da ja tebi to potesnim. Tu malo da se suzi. Dobro. Svakako. Ja mislim da je ovaj saten fantastičan, idealan za taj model haljine. Baš se i boja uklapa se uz tebe, baš je sjajno. Boja je efektna, prelepa, uspala svoju. Da, baš je lepo. Upravo zahvaljujući svom poslu upoznala je i čoveka svog života, takođe krojača, Dejana, koji trenutno živi i radi u Nemačkoj. U braku su dobili sina Nemanju, a upravo na Jelkicino insistiranje, porodica je posle nekoliko godina u Kragujevcu gradski život zamenila ovom seoskom idilom. Muž mi je gradsko dete, ali ja sam insistirala da kupimo kuću, da bismo imali tu prirodu, okruženje, cveće. Velika je to obaveza, ali je to samo ljubav. Ljubav i to velika, pa Jelkica na svom imanju zaista uživa. Ja sam rano ranijoc, po prirodi volim da ustanem rano. Tu da popijem kafu ispred kuće, to je jedno malo uživanje. To su milion različitih crkuta ptica, to je čist vazduh, zbilja oaza mira. Ali tu oazu mira valja svakodnevno održavati. A kako glava kući trenutno nije tu, najveći deo posla preuzeo je Jelkicin sin, Nemanja. Ja sve radim, ja sam tu sad glavni. Sve što mogu da je zamenim, ja sam tu. Mogu na dete da se oslonim, on je baš sjajan dečak. Budući da ga je Jelkica vaspitala onako kako su i njeni roditelji nju. Sve se nauči u porodici i ponese. Porodice ipak jedan veliki vetar u leđa za decu, za kasnije, za odrastanje, za školovanje, za vaspitanje, za sve. Tanasijevići imaju plastenik i malu baštu. Za svoje potrebe gaje voće i povrće i svakodnevno održavaju veliko, pod konac uređeno dvorište, prepuno brižljivo negovanog cveća. Ravnopravni članovi domaćinstva su, kaže Nemanja, i brojne životinje koje i mama i sin obožavaju. Imamo tri mačke, paunove, imamo kokice, imamo jednog zeca i četiri psa. Kad god joj to obaveze dozvole, Jelkica, kreativna kakva jeste, pravi zanimljive dekorativne predmete za kuću. Moje vreme iskoristim uvek tako u nekim lepim stvarima da napravim nešto, da osmislim. Nađem šišarke, nađem tako neke grančice, pa napravim od loze venac, onda napravim kuglice, napravim mašnice. Uopšte volim sve što je lepo. A voli i da kuva, pa je skoro svakodnevno i u kuhinji, trudeći se da pre svega gastronomske želje ispuni svom sinu, koji je kao dete bio naročito probirljiv dok se mama trudila da ga zdravo hrani. Jurila me sa zelenišom, ali ja nisam hteo. Generalno, kad sam bio malo, nisam jeo toliko, ali kasnije se to sve popravilo i eto. Neca sada jede sve, hvaleći mamino kulinarsko umeće. Sva hrana je ukusna, sve je odlično. Nema sumnje da će i danas sve biti odlično, domaćinski i kako dolikuje finalu. Trudit ću se da i ja svoje drugarice, svoje prijateljice dočekam na najbolji mogući način. Gošće samo što nisu. Uskoro stižu na poslednje druženje ove sezone, a pred kućom domaćina raspoloženi Jelkica i Nemanja, kao i bogato postavljena trpeza. Tu je domaća pogača, slana peciva, pitice i kiflice, mezetluci raznorazni, salatice, pohovane paprike, piletina, ozbiljan i šarolik izbor slatkiša, kao i voće. Trpeza bogata, prava finalna. Domaćini zadovoljni i sad već pomalo nestrpljivi.
kombi upravo stiže do kapije Tanasijevića. Jelkicine drugarice pesmom pozdravlja harmonikaš Nenad Milanović, pevač Miroslav Simović i članice kulturno-umetničkog društva Dukati iz Kragujevca. Posred grada, posred, posred grada Kragujevca. Posred grada, posred, posred grada Kragujevca. Tradicionalna pesma na dočeku, znali smo da će takav biti i doček. I jeste takav, tradicionalan. Zadovoljne devojke su srdačnim aplauzom pozdravile ovu šarmantnu grupu i pohitale da se što pre pozdrave sa svojom poslednjom domaćicom u ovoj sezoni. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Drage moje drugarice, dobrodošli da vam predstavim. Ovo je moje dete, moj Neca. Dobar dan svim. Dobar dan, Nemanja. Jedva smo čekali da dođemo do tebe da se vidimo. Lep ti je kraj, lepo ti je sve. Muzika i pesma o Kragujevcu Lepenici nas je stvarno iznenadila na dočeku. Sve kako dolikuje finalu. Pošto je zadnja emisija, ja ću sa svima vama ostati u dobrim odnosima, u kontaktima i dalje da se družimo. Nadamo se. Neka bude tako. Danas smo pomalo i tužne i srećne. Srećne što se lepo provodimo, što smo i danas zajedno, što smo lepo dočekane kod Jelkice, što je sve savršeno. A tužne jer znamo da nam je zadnje veče, da će svaka krenuti sada svojim putem. Svejedno što smo se dogovorile da ćemo se viđati, težak je rastanak. Ima do rastanka još, a sada bi se konačno valjalo i poslužiti. Šta si ti nama ovo sve pripremila? Jesi se umorila? Nisam se umorila, ali ja sam kod vas, kod svih vas jako lepo dočekana i morala sam i ja na neki način da se revanširam. Ništa mi nije bilo teško, pa izvolite drugarice moje, poslužite se. Dame, izvolite. Ovde je puna trpeze svega, ja ne znam odakle bi ja krenula. Što se tiče hrane, bilo je u izobilju svega, stvarno se potrudila maksimalno. Hoćemo li da pomolimo pogaču? To je starinska pogača, to je spremala moja nana. To se pravi sa sokom od sira, sa sodom i karbonom i sa mlekom. Odstoji malo i tako se peče, izbotka se viljuškom. Ona je najlepša da se ispeče u crepulji, u žaru, ali ovom prilikom nismo imali mogućnosti, pa smo ispekli normalnu šporu. Zato sam i želela prvo pogaču, da promamo izvolite, sam gde je svuda u našim krajima. Izvolite. Po sada već starom običaju, dame su složno izlomile pogaču, te je svaka uzela po parče, a ukusom je naročito bila oduševljena najmlađa. Dragica nam je skrenula pažnju na pogaču koju ja do sada nisam videla ni probala. Ukus je izvanredan kao i stari furuna. Ovo Cezar salata. Jeste, izvoli, posluži se, Jeca. Svaka je izgleda našla nešto po svojoj volji, diveći se Jelkicinom umeću. Ja sam Jelkicu uzela paniranu papriku punjenu sa kajmakom. Samo izvoli. Evo da je probamo. To se podrazumeva. Ja sam uzela ovo što me baš onako primamilo pogledom, ali još uvek ne znam šta je. To je pohovana piletina, to je sestra moja spremala. Tako da su mi moje dve sestre dosta pomogli, jedna drugarica, u malo pripremanju hrane za vas. Svi su dali svoj doprinos. Jesu li ovo kiflice? Sa čim su? To zovemo mi cigaret kiflice. One se samo tako spremaju od testa, običnog kiselog testa, pospu se susamom i zato se zovu cigaret što se samo uvijaju bez ičega. Probala sam kiflice neobičnog naziva i jako su ukusne. Raspoložene i reklo bi se ogladnele od puta, dame su sa zadovoljstvom isprobavale Jelkicine specijalitete, a prva je ka poslasticama krenula Dragica. Ovo je medena torta. Medena torta. Tako sam i mislila. Ja ću baš odzutila. Da vidim da li je to isto po našem. Pa nije, ti loš izbor. Nije, naravno. Ali ima tu još slatkiša. Medena torta me posebno oduševila, to je isto u našim krajima. Slično. Jako lepa, dominirao je ukus limuna. Reci mi, je li ovo dole lenja pita? Jeste. Pretpostavljam da su jabuke sa togima. Jabuke, jeste. Mogu da probam. Izvoli, jeste. Samo napred, zato i jeste tu. Pita me onako vratila u detinjstvo.
Uzela sam lenju pitu, obožavam je. Vrhunski izgleda, pretpostavljam da takav i ukus ima. Ja sam malo ožednila posle ovoga predjela i svega što ide na ovoj trpezi. Šta nam nudiš? Šta nam nudiš? Ima sok od zove i limonada. Dame su se usput i osvežile domaćim sokom, a mora se priznati i isprobale skoro sve što je Jelkica pripremila za njih. Ja volim i slano i slatko, sve me se dojmilo. Sve što sam probala, sve lepo i na oko i ukusno je bilo. Pošto su se lepo okrepile, gošće su sada već spremne za pokret. Nadam se da sam nam pripremila lepo obilazak u tvome gradu, da ćemo imati šta lepo da vidimo. Ima puno znamenitosti koje vi možete da pogledate, jer je to nekadašnja predstavnica Srbije. Jedan fini gospodin, Bojan Pavlović, iz turističke organizacije Kragujevca, on će vas odvesti i detaljnije vam objasniti o svim znamenitostima. Drage dame, dobar dan. U ime Gradske turističke organizacije Kragujevac želim vam dobrodošlicu u naš grad i meni jedino posle ovakve najave preostaje da vas pitam da li ste raspoložena za jedan susret sa istorijom našeg grada. Naravno. Onda možemo da krenemo. Možemo. Šestorka spremna i raspoložena. Gošće su se pozdravile sa svojim ljubaznim domaćinima i u društvu svog današnjeg vodiča krenule ka kombiju. One će u obilazak lepog Jelkicinog kraja, a ona, naravno, u kuhinju. Umesto nošnje, tu je kecelja, a tu je i pomoćnica. Počet ću sa pripremanjem predjela. Pomoći će mi moja sestrična Aleksandra. A iza imena predjela Crvenkapa kriju se... korpice punjene piletinom. Za pripremanje testa nam treba brašno, koje smo već stavili u posudu, malo soli. Evo, baš malo. Zatim... voda. Otprilike jedna šoljica. Jedna viljuškica, sine. Sve se to lepo izmeša viljuškom, a zatim i rukom. Testo je gotovo, ne lepi se za prste. Odlično. Evo ih dve jufkice. One se malo rastanje oklagijom. Peći ću ih na prevrnutoj zemljanoj posudici koju ću obložiti pek papirom. I napravit ću čipkicu, lepo da bude izreckana korpica, baš da bude prava korpica, kao karnerić. Kreativno. Malo samo da ga razvučem. Domaćica je počela, pomoćnica završila. Odlično si to, sine, napravila. Jeste, odlično. Korpice će sada u rernu i to je to. Da vidimo sad pileću salatu. Domaćica pileće belo meso seče na štapiće. Pomoćnica muti jaja. Komada dva. Ne samo da su jaja domaće naša od naših malih koka, nego i prezle. Ja od ostatka hleba napravim, uvek sam nešto praktična da to iskoristim. Tako i treba. Pileći štapići će sada prvo u prezle, zatim u jaja i na vrelo ulje. Šta je sledeće? Ti možeš, Aleksandra, da usitniš kikiriki. Treba nam da začinimo salatu na kraju sa kikirikijem. U redu, ja ću usitniti kikiriki dok tetka trži piletinu. Dok Jelkica motri na piletinu, Aleksandra će da pravi nadev od pavlake, majoneza i sitno seckanog kikirikija. Da li je ovo dovoljno sitno? Odlično. U redu. Koliko je potrebno začina da dodam? Pa pola kašičice. U redu. Slanje kikiriki, tako da ne mora puno. Evo pola kašičice suvog začina i to je sve. Piletina je gotova. Evo, nadev je takođe gotov. Spreman je. Naše predjelo je pripremljeno. Gotovo. U četiri ruke i po kratkom postupku. U kuhinji sve po planu i programu. Gošće predvođene Bojanom upravo stižu na prvo odredište za danas. Spomen park Šumarice u okviru koga se nalazi 10 spomenika i muzej pod zaštitom je države, kao znamenito mesto od izuzetnog nacionalnog značaja. Srce Kragujevca je zapravo ovaj prostor gde se sada nalazimo. 21. oktobra 1941. godine na ovom prostoru je streljeno oko 3000 naših sugrađana i danas dolazimo u posetu muzeju 21. oktobar koji se nalazi ispred nas.
sagrađen je od crvene cigle koja simbolizuje nevino prolivenu krv. Nema prozora, to opet simbolizuje bezizlaznost i beznađe situacije u kojoj su se našli sugrađani ispred cevi mitraljeza. I ovdje ćete možda najbolje sagledati celokupnu tragediju i tu ćemo najbolje ispričati tu bolnu stranicu istorije našeg grada. Ovdje se ispred muzeja inače nalaze neke od posljednjih poruka koje su naši sugrađani i đaci pisali u onim momentima kada su zapravo čekali da budu povedeni na streljanje. Sada idemo u muzej. Izvolite. Iskreno dirnute dame su produžile do muzeja gde će pogledati stalnu postavku, a nešto više o eksponatima reći će im kustos Nenad Đorđević. Ova skulptura koja se zove Kragujevački oktobar dovoljno vam govori o strašnom trenutku koji su se Kragujevčani, a i svi ljudi koji se zatekli tog oktobra 1941. godine našli ispred nemačkih cevi. A ova skulptura je sastavljena od originalnog nemačkog oružja i nemačkih šlemova, a iza se nalaze likovi ljudi koji su eto, streljani tih dana od 19. do 21. oktobra 1941. godine. Ljudi koji su bili zatvoreni tih dana, bilo ih i više hiljada, pretpostavlja se da je bilo više od 3000 ljudi, bili su sprovedeni u topovske šupe koje se nekad nalazile na par stotina metara od same zgrade muzeja u prostoru kasarne Tanasko Rajić, su slali posljednje poruke. Prema nekim pričama, tih poruka koje su ljudi bacali bilo je na stotine. Mi u samoj zgradi muzeja imamo više od 40 poruka koje dovoljno govore o tragičnosti trenutka u kojima su se ljudi našli. Gošće su u tišini i sa pijetetom prišle da pogledaju neke od sačuvanih poruka stradalnika, koje kao nemo svedočanstvo od zaborava čuvaju jednu od najvećih tragedija našeg naroda u Drugom svetskom ratu. Najstrašnije poruke koje su posljednjih dana mogle da upute, jedan je uputio da sljedećeg dana neće trebati mu hleb. Nad izložbenim holom se nadvija skulptura nacističkog orla, a posebno mesto pripada i čuvenoj poemi Krvava bajka Desanke Maksimović. Bilo je to u jednoj zemlji seljaka na brdovitom Balkanu. Umrlo je mučeničkom smrću četa đaka u jednom danu. Ali nije napisano rukom, urađeno je vezom jedne gospođe koja je poklonila poemu muzeju. Iste su godine svi bili rođeni. Isto su im tekli školski dani, na iste svečanosti zajedno su vođeni, od istih bolesti svi pelsovani i svi umrli u istom danu. Zaista potrešene, dame su potom obišle i prostoriju na čijim se zidovima nalazi takozvani holoskrim. Providne projekcione ploče na kojima se emituju likovi i imena streljanih, što je naročito pogodilo Dunavku. Dame su nastavile obilazak muzejskog kompleksa, duboko ganute onim što su čule i videle. U kuhinji na redu je priprema glavnog jela, kome je domaćica nadenula ime Šumadijski sač. Za glavno jelo sam se ja odlučila teletinu sa povrćem. Stavit ćemo luk, šargarepu, krompir, tikvice. Lepo. Tikvice domaće iz tetkine bašte, zato je... Nećemo ljuštiti jer je mlada, samo smo je oprali i sada ćemo iseći na kockice. Jelkica na krupnije komade seče teletinu, a Aleksandra će da pripremi povrće. Prvo tikvicu, a potom i šargarepu. Sada ću posudice u koje ću stavljati teletinu namazati mašću. Činijice podmazane, pa je domaćica uzela da secka mladi luk. Dok se Aleksandra prihvatila sečenja krompira. Evo, ja ću početi da pakujem za pečenje. Da vidimo. U mašću podmazane zemljane posude prvo ide meso. Preko mesa povrće. Sve lepo iseckano. Sada ću staviti suvog začina i na kraju za serviranje stavit ću kašiku kajmaka. Sve jasno. Evo ga sad suvi začin. Pa još jedan red mesa. Aleksandra, sada ćeš na kraju još naliti vodu i stavljamo da se peče. To je to. Domaćica i pomoćnica brze i efikasne. Jelkicine drugarice na izletu nastavljaju čas istorije
Iz Šumarica stižu do starog kulturno-istorijskog jezgra Kragujevca, u kome su smeštene najznačajnije građevine podignute u vreme kada je ovaj grad bio prva prestonica savremene srpske države. Nalazimo se zapravo u kulturno-istorijskom kompleksu Milošev Venac, gde se nekada nalazio dvor kneza Miloša Obrenovića, ali i stara crkva koja evo i dan danas postoji i koja je posvećena Svetoj Trojici, a koja je prvi objekat koji je građen u Kragujevcu kada je doneta odluka u Vraćevšnici 6. maja 1818. godine da Kragujevac postane prestonica obnovljene kneževine. Dame su poslušno krenule za Bojanom, do crkve, vraćajući se u vreme vladavine Miloša Obrenovića. Inače, crkva sve do 2018. nije bila živopisana. Tada je živopisana kada smo obeležavali dva veka stare crkve u Kragujevcu. Ujedno je tada obeležavano i dva veka prve prestonice moderne srpske države. Gošće su sa puno pažnje razgledale unutrašnjost ove crkvice, koja je prvobitno podignuta na mestu nekadašnjeg groblja. Kao ktitor, knez Miloš Obrenović je angažovao najbolje majstore svog vremena, a ova crkva je bila posvećena silasku Svetog Duha na apostole i sa nje su se prvi put čula zvona 1829. godine. Crkva se nalazi na divnom mestu, prelepo je uređena, unutrašnjost crkve je oslikana prelepo. Tu smo videli veoma vredne ikonopise iz Miloševog perioda. Jednako zanimljivo kao i sam obilazak ovog kompleksa, pa i crkve, damama je bilo i saznanje da su baš u njenoj porti tada proklamovane sve važne odluke za srpski narod. Nalazimo se u porti stare crkve i stare skupštine u Kragujevcu. Ovo mesto ovde je od jako velikog kulturno-istorijskog značaja, ne samo za Kragujevac, nego za celu Srbiju. I u Kragujevcu zbog toga i kažemo da je mnogo toga prvog zapravo nastalo, zato što je ovde nastao i prvi sud, i prva gimnazija, i prvi knjaževsko-srpski teatar, i otvorena prva apoteka, usvojen je prvi Sretenjski ustav. A najznačajnije odluke zapravo jesu donošene baš ovde u porti ove crkve, jer su tokom cijelog 19. veka skupštinska zasedanja ovde održavana do 1859. godine kada je izgrađena stara skupština, to je zapravo prvo zdanje jedne narodne skupštine u Srbiji. Moramo da napomenemo da su baš u porti ove crkve pročitani Hati šerifi, da je usvojen prvi Sretenjski ustav 15. februara 1835. godine, ali da je Jovan Ristić 1878. godine ovde pročitao odluke Berlin kongresa po kojim je Srbija dobila punu nezavisnost. Bojan je profesionalac, pa su dame u današnjem obilasku zaista imale šta da nauče o istoriji srpske države. Zadovoljne i ovom posetom, one polako kreću dalje. U domaćinstvu Tanasijević, Jelkici i njenoj pomoćnici je ostalo još samo da pripreme plamen slasti, što je ime poslednje poslastice u ovoj sezoni. Za dezert sam se odlučila za palačinke koje ću premazati džemom od kajsija, domaćim naravno, i na kraju ih flambirati. Jednostavno i ukusno. Po uobičajenom receptu za testo u vanglu idu 3 jajeta cela. Kratko se umute mikserom, pa im se dodaje oko 400 ml mleka. Zatim šolja ulja, malo vode, pa... Vanilin, šećer i sodu bikarbonu. Pomešali smo zajedno. Sve to sipaj, sine. Evo, sipala Aleksandra sve. I na vrh kašičice praška za pecivo. Sada se ta smesa još malo umuti, pa joj se dodaje brašno. 15 kašika, jedna po jedna. I sve se to još jednom dobro umuti. Evo, smesa je gotova. Sad počinjem da pečem palačinke. Na nauljen tiganj ide po kutlača testa. Par minuta na vatri sa obe strane i to je to. To su te čuvene tetkine palačinke na kojima smo Nemanja i ja odrasli. Svaki put kada bismo došli kod tetke, tetka bi pripremala ove palačinke. Verujemo da će i Jelkicinim drugaricama biti po ukusu. Domaćica peče, Aleksandra filuje. Hvala ti na pomoći. Kad završimo ovu turu, ja spremam sledeće za vas, za tebe i za Nemanju, da se zasladite sa palačinkama tetkinim. Poljubac za tetku i time je priprema deserta, baš kao i čitavog finalnog ručka, uspešno završena.
Jelkicine drugarice isto tako završavaju obilazak njenog kraja i to na obali obližnjeg Šumaričkog jezera, gde će obaviti jedan za njih vrlo važan zadatak. Moje drugarice i ja smo se dogovorile da u poslednjoj emisiji ovog serijala napišemo tablu kuhinje moga kraja, gde je bolje mesto za to nego na jezeru u Kragujevcu. Slažemo se. Dame su se udobno smestile, a tu je i sada već čuvena tabla koja će njihovoj drugarici ostati za uspomenu na sva putovanja i druženja koja su za njima. Stvarno je. Ja vam žao što se rastajemo. Jako. Pa nadam se da se nećemo tako baš rastati. Mislim da ćemo se i dalje družiti. Ovo je jedno lepo iskustvo za sve nas. Jedno lepo druženje. Zaista jeste. Ostavite mesta i za Jelkicu da se nam popišemo. Obavezno, to se podrazumeva. Prođeo smo gradove kroz Srbiju. Jeste, naučili smo nešto novo. Bar... Vratili smo se u prošlost. Svega je tu bilo, mora se priznati. Dame su se potpisale na tabli, jedna po jedna, lepo je ukrasile i konačno su spremne da krenu na finalni ručak, posle koga ćemo i saznati ko je nova kraljica ove sezone Kuhinje moga kraja. Sve u pravi čas. Jelkicin sin završava postavljanje stola u zanimljivom ambijentu trpezarije porodične kuće. Tu su heklani podmetači, crvene salvete, sveže cveće i svećice, kristalne čaše, esejg i ono najvažnije, kartice za ocenjivanje i jelovnici. Sve je spremno, a danas će se jedna od ovih sedam divnih dama okititi titulom najbolje. Neca je doneo i osveženje za mamine drugarice, koje upravo stižu. Bojan ih je, kao pravi džentlmen, dopratio do kuće Tanasijevića, a one požurile da tablu, koju su na poslednjem izletu sezone napravile, okače o kapiju. Biće to lepo iznenađenje za domaćicu. Finalni ručak ove sezone Kuhinje moga kraja sada i zvanično može da počne. Lepo smo napisali onu tablu i okačili kod naše drugarice. Lepo nam je danas bilo. Tabla je obavezna, to smo radili do sad kod svih. Svaka domaća se tradicija. Radili kod Jelkice. Ja se nadam da moja još stoji tamo, da nije kiša sprala. I da gosti vide kada stigne kod tebe. Jedna lepa uspomena. Meni je nekako to najlepši detalj u svemu. Jest. Pa jeste, to ostaje. Pa po tome ćemo biti jedinstveni. Jest. Yes. Tako je. Baš smo se lepo družili danas. I lepo nam bilo i na izletu. I sam doček u Jelkice. I brzo nam prošlo naš. Dočekala nas je tradicionalno pesmom. Kao što dolikuje. Tako je. Za jednu domaćicu. Ja sam prvi put ovde oduševljena sam sa gradom, sa svim. Jedan lep kraj gde ona živi, mislim da je onako baš savršeno mesto za odmor. Rane lepe i dekoracije, ove sveće baš upopunjuju. Jelkica je pravi umetnik. Jedna kreativna duša. Jelkica je pokazala svoju kreativnost. Svidala mi se dekoracija na stolu, puno sveća, onaj beli til, simpatično lonče, crveno. Stvarno me je oduševilo. Što se tiče dekoracije stola, za mene je to bilo savršeno. Da vidimo šta nam je skrivala u meniju za večeras. Da vidite, naravno. Crvenka pica. Lepu bajku. Pa. Crvenka pica, redjelo. Crvena možda paprika? Nije. Paradajz. Možda je punjeni paradajz. Sve je. Pošto on kad se puni ima kapicu od ozga. Nije ni to. Možda i neke pečurke imaju kapicu. A, to će biti otrovne. Nije. Crvene su otrovne. Ne, crvene su za jedne. Nisu ni pečurke, posebno ne otrovne. Devojke ovoga puta vrlo neprecizne i to sve do jedne. Glavno jelo, šumadijski sač. Meni to podsjeća na puno povrća, krompir, pirinač. Dosta mesa. I dosta mesa. Da, i dosta mesa. Da li je teletina ili jagnjetina? Nije jagnjetina, teletina. Znači ovde je kombinacija mesa i povrća, šumadijski. Baš onako na pravi šumadijski način. Tako je, baš kako mu i samo ime kaže. Poslastica, plamen slasti. A za stolom muk. Meni to podsjeća na nešto flambirano. Jeleni se vratio osjećaj. Jes, flambirane palačinke. Vidjet ćemo kad nam donesu. Vidjet ćete, naravno.
ali sada bi već valjalo upisati prve ocene u poslednjem ručku ove sezone. One za dobrodošlicu, ambijent i dekoraciju stola. Devojke su se prihvatile posla, pažljivo beležeći svoje impresije. Samo od njihovih ocena i zavisi koja će danas slaviti. Taman kada su privele kraju ovaj zadatak, stigao je Jelkicin naslednik sa korpicom. Uskoro će predjelo. Hvala. Hvala. Predjelo samo što nije, ali pre toga zdravica. Jel' tako? Hoćete da se osvežimo i da nazdravimo, koje je ovo posljednji dan našeg druženja, posljednja nedelja, da ne bude i posljednje naše viđenje. Neće biti, naravno. I mi verujemo da neće biti tako. Živeli. Svi smo mi pobednice. Tako je. Živele dame. Vaša domaćica u kuhinji već servira predjelo. Za početak seckana pohovana piletina ide u činicu sa pavlakom i kikirikijem. Sve se to lepo izmeša i time se pune korpice od testa. Na tanjir ide rukola, korpice sa piletinom, cherry paradajz, žuti i crveni, kao dekoracija. Moje predjelo je spremno za posluženje. Spremno. Korpice od testa punjene piletinom sa kikirikijem, rukola salata i cherry paradajz. Predjelo originalnog imena Crvenkapa stiže na sto, a dame će posluživati lepa Aleksandra, Jelkicina rođaka. Izvolite. Hvala. I prijatno. Hvala. Hvala. Šta mi se da je našoj Crvenkapici bilo teško da nose ovoliku korpicu? Tamo sam htjela da kažem, jer ja pored vaših korpica, ja sam se poletila. Za Crvenkapicu je stvarno ovo previše. Možda, ali se i vaša domaćica drži sistema. Dok ne osta, ne bi dosta. Da vidimo da li smo baš nešto pogodili od onoga. Ja nisam verovatno pogodila šta će biti u korpici. Probajte pa ćete videti da li ste i šta pogodile. Ovde preovlađuje ukus kikirikija. Da, i piletina. Tako je. Boga mi, ja ću ovo van korpice, vi znate. Opet čeri. Zna se čemu gošća sa Stare planine ne može da odoli. Meni se sviđa. Ja volim ove moderne stvari. Pa i možemo mi da pojedemo i korpicu? Ne. Ne. A što da ne? Od testa je. Zašto bi ti iskoristila ovu korpicu? Kao šeširić. Zanimljivo. Smišljali smo šta možemo da uradimo sa korpicama. Da li može da budu šeširi ili možda korpice za Dunavku da ubara plodove Stare planine, ali nismo se odlučili još uvek. Ovo se pravi od presnog testa, bez kvasca. Suši se na maloj temperaturi u rerni. Možeš da oblikuješ kako god želiš. Znači neka činija ide za ovo. Da. Manja činija. I samo se vrhovi stupe prstima. I trebalo bi bar 2 sata da se suši u rerni na nekoj temperaturi od 50 do 70 stepeni. Sve zna Jelena. Ipak je ona profesionalac. Predjelo mi se jako svidjelo. Volim spoj kikirike i belog mesa. Korpica je jako lepo odrađena, stvarno savršena. Pošto stvarno treba biti majstor za ono testo. Predjelo mi je bilo vrlo neobično što se tiče korpica, koje ja nisam nikad tako nešto pravila. I na onom tanjiru mi je onako baš bljesnulo na salatici od rukole. Bilo mi je interesantno, neobično i pokušat ću tako nešto ja da napravim kod svoje kuće. Zadovoljne i izgledom i ukusom predjela, dame su pojele koliko su mogle. Mada je već na startu bilo jasno da sa Jelkicinim ozbiljnim porcijama neće uspeti da izađu na kraj. Kako god, ocene da se upišu moraju. Složno su se prihvatile posla da ubeleže impresije za prvu turu tanjira. Tako će do kraja ocenjivati glavno jelo i poslasticu, vodeći računa o poreklu i originalnosti svih namirnica, kao i o načinu na koji su sve one iskombinovane, pripremljene i servirane. Zadatak broj 2 uspešno završen, a evo ga i Nemanja sa korpicom. Nadam se da vam se svidelo. Jeste. Pohvalit ćemo mamu. Obavezno. Evo ona vam već servira glavno jelo. Tu je teletina sa povrćem. Kao prilog dodaću salatu i kajmak. Sve je tu. Teletina sa povrćem plus salata i kajmak, šumadijski sač, stiže na sto.
kako se Jelkica potrudila, baš je lepo dekorisala i svega i pogodili ste i krompira i šargarepe i luka i mesa. Je tako? Svega. Smo rekli, tačno. Prijetno. Ali koje meso? Aha. Ne znam, moramo da probamo, da vidimo. Naravno, probajte pa ćete videti. Ja mislim da je teletina, rekla bih. Ja bih rekla da je teletina. Jeste. Jeste. Ovoga puta sve bez greške. S kajmakom odlično se slaže. Lep spoj šargarepe, krompira i mesa, topilo se u ustima uz dodatak kajmaka, stvarno savršeno. Savršeni su ukusi bili na stolu za glavno jelo. Reklo bi se da sve misle isto. Dame jedu bez jedne jedine zamerke. Kako ćemo savladati ovo? Baš je jako. Jako, a vi onda polako. Pa s obzirom koliko smo danas šetali i kako smo obišli ono jezero, mislim da imamo prostora i da smo dobro ogladnili. Porcije jesu standardno obilne, ali dame se evo nekako bore sa njima. Malo si se naručkala više za predjelo, pa ti da, sam možda ja malo... sam pojela. Pojela ti pun šeširić. Pa nisam pun, pola. Baš su obilne porcije. Koliko vidim, nijedna od nas nije mogla da je savlada. Hoćemo da ocenjujemo? Pa može. Ajmo, da, ako smo završile. Izgleda da jeste. Jelkica baš nije štedela, pa su dame i glavno jelo prekinule skoro na pola i prihvatile se olovaka da ocene šumadijski sač. One su evo svoje obavile, sad će i Neca svoje. Stiže da pokupi kartice. Sve je bilo u redu? Sve. Jeste primetili na stolu ove čipkaste podmetače? Ja sam primetila odmah, ali... očekivala sam i od vas da vidite, lepo, da kažete. Sve ručni rad. Yes. To je pravi ručni rad. I različitost. Otprilike danas Jelkica je malo htjela da nas maštovito napravi sve različitosti. Ti podmetači, mi to kažemo tabletići kod nas u našem kraju, jedni su bili heklani, jedni su bili veženi. Baš smo onako oduševili. Dok su se gošće divile Jelkicinim rukotvorinama, ona u kuhinji upravo servira za danas poslednji plamen slasti. Palačinke sa džemom od kajsija. Dodaću jednu kugu sladoleda, malo mog slatkog istog ošlumskih jagoda. Evo ga slatko. Sada ću lepo zgužvati palačinku. U paketić. Pomoći ću malo sa ovim ukrasnim čačkalicama. Da sve lepo drži. Tako upakovana palačinka se kratko flambira na konjaku. Zatim se prebaci na tanjir koji će Jelkica sada da dekoriše. Dodaću malo čokoladnih mrvica. Evo ih. Ovo je jedna vrsta voćkice koju ja koristim za dekoraciju. Zove se fizalis. Lepo! Flambirane palačinke sa džemom od kajsija su servirane. Lepo dekorisane i pod imenom plamen slasti. Kao poslednje u ovom ručku, ali i sezoni stižu pred oduševljene gošće. Prelepo izgleda na tanjiru. Lepo. Izvolite. Hvala. Uživajte. Evo, plamen gori. Ovo je neka voćkica koju ja nisam do sad videla. A ovo Jelka ima neke specijalne voćkice u vašte. Prvi put vidim ovu voćkicu kao dekoraciju, da. A verovatno u stvari jestivo je. Jeste, jestivo. Fizalis, peruanska jagoda je u pitanju. 10 nas je malo iznenadio. Većina nismo znali koja je voćkica u pitanju. Ja ću da probam. I ja ću da probam. Aj, svićam. Ja ću da poslušam Iru. Meni je lepa. Meni baš lepa. Meni je lepa. Vidite koliko su to različiti ukusi. Nikada nisam tu voćkicu do sada probala, niti videla. Ima dobar ukus. Da vidimo šta je unutra u palačinci. Ja sam otvorila, pošto ja palačinke ne volim da jedem. Volim ovaj krem. Pratite ima... suda. Da, svuda me prate. Ima slatko od šumske jagode. Ima. Da, da. Ima pitoma jagoda, šlag. Ili sladoled. Sladoled. Meni liči na šlag. Šlag. Sladoled je. I tu je naravno pekmez od kajsija. Tako je, Jelena. Dezert mi se najviše dopao. Zato što je bio poseban, zato što zaista izgleda kao plamen, kao vatra, zaista. I specifičnog je ukusa, jeste da je palačinka, ali onako napunjena i onako spakovana na onakav način, vrhunski. Palačinke ocenjujem sa najvećom ocenom. Devojke, padi noć, da ocenjujemo mi, da zovemo domaćicom. Da, možemo. Može. Ajde. Kao po komandi, gošće su požurile da ubeleže i poslednje ocene za danas.
Samo i isključivo od njihovih glasova zavisi koja će se okititi titulom najbolje u ovoj sezoni i dobiti ček na čak 200.000 dinara. Dame su i ovaj poslednji zadatak obavile, a pre domaćice na scenu još jednom stupa Nemanja. Jelkicin sin je pokupio i poslednje ocene u ovoj sezoni. To je to! Sad bi bio red da pozovete i svoju drugaricu. Jelkice! Još jedno. Jelkice! Evo je, stiže. Aplauz za poslednju domaćicu. Drugarice moje drage, evo, bliži nam se malo i rastanak, ali prvo mi recite kako vam je bilo danas u mom gradu, u mom mestu. Prelepo. Jako lepo. Ja sam prvi put u tvom gradu i mislim da ću ponovo doći. Jeste se lepo počastile, jel vam se dopala hrana? Jeste. Jeste. Gošćama danas sve po volji. Ja sam sa Stare planine, mi smo Gorštaci. Ovakve finoće, ovakve lepote, ovako nečeg dobrog tamo nema. E sad, drage moje drugarice, ja sam za vas pripremila jedan poklon i od naših prijatelja serijala isto ćete dobiti lepe poklone. Kako tradicija nalaže, sve učesnice su dobile poklon pakete prijatelja serijala Kuhinje moga kraja, što ih je vrlo obradovalo. A tu su i darovi koje je Jelkica pripremila za njih, naravno, njenih ruku delo. Baš mi se slažu s haljinu. Mašnice, jastučnice, sve kreativno kakva je i sama domaćica. Jelkica nas nije iznenadila sa poklonima jer smo znali da će da bude nešto originalno i u njenom stilu i duhu. Kad god budem videla jastučić, setit ću se Jelkice. A svakako setit ću se i inače bez toga jer fantastičan utisak je ostavila na mene. Ja bih ovom prilikom da se zahvalim svima vama na prelepom druženju, na prelepom gostoprimstvu. Bogata sam za još 6 porodica, 6 prijatelja. Mnogo lepog druženja, mnogo lepih osmeha, trenutaka. Mnogo smeha van kamere i pred kamerom. Da. Bilo nam jako. To je istina cela. Istina je da su se devojke zaista sjajno družile, putovale, kuvale i uživale obilazeći Srbiju. Ovo je bila jedinstvena prilika da vidim i druge krajeve Srbije, da vidim i kako se negde drugde živi, šta se jede, šta se proizvodi i tako dalje. Jako mi se ovo dopalo. Upoznala sam nove krajeve, Srbiju na drugi način. Sve mi je bilo interesantno, počevo od tog svog putovanja sa ženama, smeha, druženja. Razmenili smo iskustva, razmenili smo recepte. Ne samo u kulinarstvu, nego svemu smo se, evo, dopunjavale. Stvarno je bilo jedno prelepo iskustvo. Baš bit će mi teško kad se rastanem sa mojim drugaricama. Emotivne kakve jesu, dame su svesne da je danas kraj ovoj avanturi i da će samo jedna od njih poneti laskavu titulu pobednice kuhinje moga kraja. Svih 7 se okupilo oko stola ne znajući kakvo ih iznenađenje tek čeka. Sada je sve jasno. Pobednicu će proglasiti Nemanja Stevanović. Sjajan pevač, šmeker i šarmer koji je svojim dolaskom zaista oduševio dame. Pored mene svelo lišće pada, lišće pada, a vetar ga nosi. Padaj lišće, sakri moju tugu, neće srce da mi ljubi drugu. Padaj lišće, sakri moju tugu, ma neće srce da mi ljubi drugu. Nastanka se našeg sećam, jesenje su lile kiše, starom stazom sad prolazim, ali tebe nema više. Nastanka se našeg sećam, jesenje su lile kiše, starom stazom sad prolazim, ali tebe nema više. Opa! Nemanja kao i uvek na visini zadatka, a dame prezadovoljne što je baš on taj koji će danas proglasiti pobednicu. A on je moj favorit uvek i njega obožavam, tako da sam se oduševila kad sam ga videla.
rastanka se našeg sećam, jesenje su lile kiše, starom stazom sad prolazim, ali tebe nema više. Rastanka se našeg sećam, jesenje su lile kiše, starom stazom sad prolazim, ali tebe nema više. Ali tebe nema više. Nemanja je zaista razgalio dame, ali trenutak istine je sve bliži. Svi očekujemo proglašenje pobednika, imamo pozitivnu tremu. Ja nemam tremu, niti sam je ovo nikada imala. Ja ovo doživljavam kao igru, kao zabavu, kao... Osećam se kao da sam na ekskurziji u srednjoj školi. Gledao sam vas i bile ste predivne, zaista, kao što ste večeras i prelepe. Prelepe, a sada već i pomalo nervozne. Trema je tek sad krenula. Neću još da vam kažem ko je pobedio. Moram da vas držim još neizvestnosti. Da pa ma, ne bi da vas mučim, ali malo neizvestnosti. Nije to loše. Tako je. Nije loše da je. Ovo je jako lepo. Sada ću vam podeliti zahvalnice za učešće u emisiji. Nemanja je džentlmen, pa je tako pohvalio sve dame i podelio im zahvalnice. Prvu je dobila Jelkica, potom Jelena, Dragica, Mira, Nada, Aleksandra i konačno Dunavka. A od današnje domaćice poljubac za Nemanju. Zahvalnice smo dobili i imat ćemo uspomenu na ovo lepo druženje, na lepo kuvanje, na lepo putovanje. Da se sećamo. Da se urami. Ovo je jedan veliki, kao što vidite, predivan ček u iznosu od 200.000 dinara za pobednicu ovog serijala. Tako je. Samo jedna od ovih sedam dama će se okititi titulom najbolje. Ja bih volela da pobedi Jelena, a mislim da će pobediti naša profesorka. Ja sam najviše bodova negde dala Jeleni. Najveću podršku sam dala Divni, zato što je prvo jedna savršena domaćica za mene i jedna jaka žena. Po meni je Jelena zaslužila da pobedim. Koja je zaslužila pobedu upravo glasovima svojih drugarica, čućemo sada. Kuhinja moga kraja. Pobednica serijala je... Jelena Malićanin. Malićanin, molim, sad moramo ovako lepo da se... Izvolite, zaslužili ste. Šarmantna i uvek nasmejana, domaćica iz Igroša kod Brusa, Jelena Malićanin triumfovala je zahvaljujući glasovima svojih drugarica i kao nagradu dobila ček na 200.000 dinara. Hvala svim mojim drugaricama što su mi dale podršku i podstrek da budem još bolja. Ja sam tako srećna što je Jelena pobedila. Ja sam želela da Jelena pobedi. Zaista je bilo sve ukupno najbolje kod nje, i hrana i veselje i sve. Ja sam se osjećala kao da sam na veselju nekom. I zaista sam želela da ona pobedi i ostvarila mi se veliko. O jelo, jelo, jeleno. Nakon Nemanje, slavlju devojaka se ponovo pridružio i pevač Miroslav Simović. I to baš sa pesmom posvećenoj pobednici. Oduševljene gostoprimstvom i specijalitetima Jelene Malićanin, dame su svojim ocenama prednost dale ovoj simpatičnoj i preduzimljivoj domaćici čijoj su se pobedi od srca obradovale. Hvala svima, hvala celoj ekipi. Svi ste bili divni, prelepo je bilo iskustvo. Mislim da bi se ponovo prijavila zbog druženja, da upoznam još 6 novih porodica. Postaću sa svima u kontaktu, a svoje drugarice ću sa iznosom od ovog čeka da odvedem negde na neki produženi vikend. Pobedom Jelene Malićanin završava se ova sezona Kuhinja moga kraja. Za 7 dana, 7 novih takmičarki kreće na još jedno uzbudljivo putovanje sa Kuhinjom moga kraja. Za nedelju dana, ponovo sa vama. Ne propustite novu sezonu Kuhinja moga kraja. Doviđenja.
Mi smo kuvale da vidimo vas.